Dobar dan, gledate Oko, ja sam Dragana Ignjić. Apelacioni sud u Beogradu ukinuo je prvostepenu presudu za ubistvo novinara Slavka Ćuruvije. Kao razlog za to u odluci je navedeno da je uvođenjem NN lica u slučaj prvostepeni sud prekoračio optužbu. Podsjetimo, u presudi prvostepenog, u ovom slučaju Specijalnog suda za organizovani kriminal, navodi se da je Ćuruviju ubilo nepoznato lice, a da su službenici državne bezbednosti, koji su osuđeni na 100 godina zatvora, pripremili teren. Šta znači poništavanje prvostepene presude? Koliko bi sada postupak mogao da traje? Koliko protok vremena otežava proces ako se ima na umu da je prvostepena presuda doneta u aprilu 2019. godine, dve decenije posle ubistva Slavka Ćuruvije, i da je suđenje trajalo 4 godine? To su samo neka od pitanja o kojima govore gosti Oka. Slobodan Ružić, advokat porodice Ćuruvija, Veran Matić, predsjednik Komisije za istraživanje ubistva novinara, i Ljiljana Smajlović, članica komisije, kolumnistkinja Nedeljnika i u stvari saradnica Slavka Ćuruvije, ali tako, višegodišnje. Hvala vam svima što ste ovde. Gospodine Ružiću, hajde najprije da pojasnimo, jeste li vi kao advokat porodice iznenađeni ovakvom odlukom apelacionog suda, ili ste možda kao dugogodišnji pravnik mogli da pretpostavite da može i ovako nešto se desi? Pa mislim da bi prejako bilo da kažem da sam bio iznenađen. Mislim da bi tačnije bilo da kažem da sam očekivao da će presuda biti potvrđena. To što je ona ukinuta, to ne znači, vidim da se u javnosti to tako razmišlja, to ne znači da će ovi ljudi koji su prethodno osuđeni biti oslobođeni. Dakle, sud apelacijom je vratio iz određenih razloga, sa nekim nalozima dao ih je prvostepenom sudu, vidjet ćemo šta će biti dalje. Kako ste vi doživjeli, gospodine Matiću, ovo? Evo, čuli smo sad najkraće pojašnjenje advokata. Kako ste vi doživjeli? Kao da je ukinuta i sad sve iz početka ili... Praktično ja sam dugo u ovoj temi i malo na drugačiji način, ne mogu neutralno da razmišljam, do samog zasedanja apelacionog veća strasno sam želeo da apelaciono veće otvori samo ovaj proces i to što nađe da nije urađeno u skladu sa zakonom u prvostepenoj presudi, da samo analizira i da izvede dokaze i da donese presudu. Praktično, danas, kada sam pročitao ovaj sažetak, shvatam da je tu bilo problema koje je apelaciono veće videlo u prvostepenoj presudi, u obrazloženju, i mislim da je generalno to jedan još dokaz da je naše pravosuđe zaista jedan veliki problem u našoj zemlji i da će se ova agonija sa suđenjem nastaviti. Dobijam utisak kao dok ne otupe oštrice, dok ne splasne nekakve emocije, energije i tako dalje. Naravno, to se neće dogoditi, i kolege Slavko Ćuruvije i naša novinarska udruženja i komisija neće ostati pri tome. Jesam šokiran bio, ali naravno borit ćemo se i dalje. 15 godina je trebalo da se završi istraga, zatim 4 godine suđenja. Bilo je puno opstrukcije i u jednom i u drugom delu. Znači, za mene je zajednički imenitelj celog ovog slučaja, kao i mnogih drugih, jedna totalna opstrukcija iz različitih uglova, različitih segmenata društva. Dakle, mislim da će se, pazit ćemo, pažljivo ćemo gledati novo suđenje i naravno reagovati u svakom trenutku. Svakako ćemo o svemu tome što ste rekli da govorimo o narednih 20 minuta. Volio bih vašu reakciju da čujem. Vi ste isto bili iznenađeni, pa čak i ogorčeni. Čini mi se, je to bila prva reakcija. Da, i to me ogorčenje još drži. Bez obzira na ovo pojašnjenje gospodina Ružića. Ne, razumem pojašnjenje, ali znate što mene uznemirava? Nije samo odbrana tražila da se poništi presuda, što mogu da razumem, da ljudi koji su osuđeni kažu nismo krivi, dajte da sve počnemo iz početka. Nego je tužilac tražio da se ukine osuđujuća presuda. I supruga okrivljenog Markovića isto tako je tražila, to je kako vidimo podnosioci ove žalbe. Ne, u redu, naravno da su podnosioci. A što vas plaši to kod toga što je tužilac tražio? Ja nisam advokat. Meni se ne može objasniti da tužilac koji dobije, koji podigne optužnicu, svi koje je on optužio budu osuđeni, na 100 godina zatvora dobiju zajedno, i da on onda kaže ne valja ovo, ja bih voleo da se ponovo sudi. Znate, zato što je možda Veran, ne znam koliko je jasno gledaocima,
apelacioni sud je mogao da, ako je bio nezadovoljan presudom, ako smatra da neka pravna pitanja nisu dobro rastumačena, ako smatra da neke činjenice nisu tačne, oni mogu da otvore pretres i da utvrde ono što je jasno i da oni izvrše prepravke, a ne da vraćaju koji su nezadovoljni. Znači, moj mozak ne može to da pojmi, da se to mora vratiti, zato što 21 godina, pa tačna je ona američka, znate, oni imaju onu poslovicu da je odložena pravda, odgođena pravda, da je to uskraćena pravda. Posle ovoliko godina, to je skoro besmisleno. Drugo, ja sam vi ste rekli, ja sam radila sa Slavkom Ćuruvijom. Ja sam gledala posle izricanja presude kako osuđeni ljudi odlaze kućama, dobro, ne odmah kući, nego prvo u kafanu preko puta suda. Oni nisu otišli, ljudi osuđeni na 100 godina nisu odvedeni u pritvor, nego su otišli kućama slobodni sa tim nanovicama u kućni pritvor da čekaju rešenje žalbe, a onda saznam da je žalba, da izvinite, da je presuda ukinuta i da počinje nanovo. Ja se nadam da je, čitala sam pažljivo i sad slušala ovo što je rekao advokat Ružić, ja se nadam da će sve da se desi tako kako on misli, da će to da bude jedno kratko suđenje, da će to da bude ove godine, ali više nemam poverenja. Gospodine Ružiću, dosta emotivno reaguju, razumemo, novinari, kolege, poznavali su gospodina Ćuruviju, bili su bliski s njim. Sad da mi pojasnimo, vi kažete, ako kažemo da se vraća na početak, da tako kažem, neće znači apelacioni sud to da razmatra, nego kako sad teče ta procedura? Hoće li sve iz početka da se razmatra ili samo, da pojednostavim sad, ti segmenti koji se odnose na ovo NN lice koje je kao novi moment, odnosno kao na razlika između perioda kad je podignuta optužnica i nalazi se u prvostepenoj presudi? Naravno da neće, da se ne vraća suđenje na početak, taman posla, onda bi to suđenje trajalo još nekoliko godina. Suđenje se, znači presuda je ukinuta, apelacioni sud da nalog šta je to što treba da se uradi ponovo. U ovom slučaju mislim da apelacioni sud nije ukazao da treba da se izvode nekakvi dokazi. Ovde su svi dokazi izvedeni. Apelacioni sud traži bolje obrazloženje od strane prvostepenog suda zašto je doneo odluku kako je doneo. U takvim situacijama prvostepeno veće će zakazati pretres, stranke će izneti svoje stavove, da li neko ima neki predlog za dokaz, verovatno neće biti nijedan dokaz izveden, preći će se na završne reči i doćemo do presude. Međutim, da ne bude... Koliko to sad može da traje? Prvo da vam kažem, prvo da ne bih želao da ja budem ovde, ja taj koji brani pravosudni sistem ove zemlje, pošto sam ja možda i najveći protivnik, dakle ovo suđenje i sve ovo što se dešavalo u predmetu Slavka Ćuruvije, to sve zajedno je jedan ogroman skandal da mi čekamo presudu za ubistvo Slavka Ćuruvije više od 20 godina. Ali da kažem, ovo sve što ste rekli, koliko može da traje, mislim da je objektivno da će prvostepeni postupak novi da traje najviše 5-6 meseci, onda će biti doneta presuda, onda idu žalbe i onda ide ponovo apelacionom sudu koji više ne može da vrati predmet, nego mora da odluči, tako da ja očekujem da će u toku iduće godine ovaj predmet biti pravnosnažno presuđen. Znači, toku iduće godine. A da li strahujete od ovog što je rekla Ljilja, da može bitno da se promeni ta presuda u odnosu na ovu sad prvostepenu? Kako da ne strahujem, da vam kažem. Znači, mi se sve vreme ovde borimo sa jednim, da kažem, nevidljivim neprijateljem, pošto se radi o ljudima koji su pripadnici bivše službe državne bezbednosti, čiji pripadnici i dalje, neki rade u službi, neki su, da kažem, rade iz pozadine. Naravno da se plašim šta će biti na kraju, ali mislim da zaista nije sad trenutak da izvlačimo zaključke o tome da li je sud radio ovako ili onako. Vi imate u našem pravosuđu ovakvu situaciju. Nekada, kada je to nečiji interes, sud svaku činjenicu cepa kao dlaku na četiri dela, a nekad imate slučaj da sudija brvno koje ima u oku ne vidi. Dakle, hoću da kažem, velikih problema mi imamo u našem pravosuđu, ali da sačekamo kraj postupka pa ćemo onda da komentariš. Vi znači sad hoćete nam kažete da treba ovo da posmatramo kao neko tehničko pitanje? Pa nije tehničko, ne, naprotiv, to nije tehničko. Vrlo je složena pitanja koje je otvorio apelacijani sud. Nisu tehnička, ali ja očekujem da će i u ponovljenom postupku biti doneta osuđujuća presuda. Dobro. Gospodine Matiću, vi ste rekli da će komisija svakako da prati ovaj nastavak procesa, da ste prati, kao što ste i tokom prethodnih godina, četiri godine trajalo suđenje, a i
pre toga od kako je komisija formirana pratili sve i da ćete izvestiti javnost ukoliko bude nekih obstrukcija. To ste i sad pomenuli. Mi smo to činili za svo vreme suđenja i mislim da je to imalo svoju funkciju i svoju ulogu, jer veoma često novinari ne vide praktično sve detalje i sve pretnje koje se pojavljuju u jednom sudskom procesu. Tako da, zahvaljujući i toj pažnji, praktično i ukazivanju na razne propuste, imali smo situaciju u kojoj mislim da je to pomoglo da se neke odluke ovog sudskog veća, koje su bile jako loše i pogrešne i što je i apelaciono veće kasnije utvrdilo u dva navrata isprave. Dakle, to je između ostalog naša uloga. Mi ćemo nastaviti dalje ne samo da pratimo, nego da i dalje istražujemo i da vidimo šta se još sve tu može naći od argumenata i dokaze. Jer praktično nekažnjivost u ovoj oblasti je nešto što je trajno, što nam se trajno događa, a sa druge strane imamo veoma često ad hoc reagovanja u takvim situacijama. Mi smo u slučaju Slavka Ćuruvije i ostale ubistva kao komisija pratimo iz dana u dan. Dakle, na tome se iz dana u dan radi i ovaj slučaj će imati svoje reperkusije, nažalost, i na unutrašnjem planu i kada reč o medijskim slobodama i na međunarodnom planu i tako dalje, tako da je sve to zahteva razna pojašnjenja i razjašnjenja. Vi ste hteli da se... Samo sam htela da kažem, kad Veran koristi reč obstrukcija, samo da objasnimo kako to nama, novinarskom delu komisije, izgleda. Znači, ono što smo mi saznali, prvo da se razumemo, ja mislim da je čudo da igde na svetu neka država, neki pravosudni sistem osuđuje vrh državne bezbednosti za ovakav zločin. To se ne dešava. Jeste videli da je pre dva dana u Slovačkoj oslobođen onaj biznismen sumnjivi koji je bio optužen da je naručio ubistvo slovačkog novinara. I tu je priznao počinilac, a biznismen je oslobođen i on je rekao, pa čekajte, molim vas, jer vi mislite da sam ja glup, da ne znam šta ubistvo novinara vuče za sobom i tako dalje. A on je neko koje, njega su snimili, postoji snimak gde taj biznismen preti novinaru i kaže mu, i ne samo da ćeš ti da me zapamtiš, nego ja ti znam gde stanujem i znam ti oca i majku i sve o tebi znam i tako dalje. I opet je taj čovek posle procesa u kojem je bilo, to je znači neka 26.000 stranica u postupku. Pala vlada, jeste. Znači, ja znam da su ovo teške stvari, da se ovo ne dešava. I čudo je što se desilo i zato mi govorimo o obstrukciji. Mi kad smo postali članovi komisije, mi smo saznali da je u stvari slučaj bio rešen na neki način 2007. godine, je li tako? A komisija je formirana 12. Komisija, jeste. Komisija je formirana 12. ili u januaru 13. Znam da je bilo jesen 12. kad je najedno to. Dakle, ja sam jedan od onih ljudi koji su svake godine išli na mesto gde je ubijen Slavko i svake godine pričali one iste priče, nećemo odustati tako, ali ja više nisam verovala da će ikada da se nađu ubice. A podsjećam vas da je na mestu gde je Slavko ubijen, na prvim protestima posle bombardovanja, a pre 2000-te, pre pada Miloševića, Zoran Đinđić je prvi došao na mesto u Lole Ribara gde je ubijen Slavko i rekao, zapalio sveću i rekao, kad mi dođemo na vlast, mi ćemo da nađemo ubice i tako zatvora. I onda se to nije dešavalo. Dakle, mi nekako, pošto smo shvatili kako je išla istraga, mi znamo koliko je blizu bilo da se nikad ne reši i da nikad niko ne bude ni optužnice i koliko je, čak i kad je formirana koalicija, koliko je teško išlo i kakvi su sve otpori i koliko su to komplikovane stvari i to jesu najkomplikovanije stvari na svetu. Država nekog ubije i sad... Treba da presudi tom... Treba ta država da... Znate, to su... Zato se to ne dešava. Ovde se desilo, ali stvarno bi bilo posebno okrutno da sad, kad smo na pragu neke pravde, da se zbog nekih tehnikalija, da se... Ja ne omalovažavam primedbe pravne prirode, ja ne omalovažavam proces. Ja samo kažem
da je 21 godina duga, da smo videli kako stvari mogu da se ne dese i da ja moram da priznam, doživljavam ovo kao i neku tešku ličnu dramu, znate, zato što znate, ja sam na apelacionom sudu slušala advokata prvo optuženog koji kaže da je ogorčen što je tužilac za Slavka rekao da je patriot. Pošto, kaže advokat, za mene čovek koji za vreme bombardovanja prima novac od onih koji bombarduju njegovu zemlju, to za mene nije patriotizam. Znate, to prvo nije uopšte istina. Tačno je da je Slavko Ćuruvija tražio pomoć za štampanje Evropljanina i Dnevnog telegrafa, ali to je bilo mnogo pre bombardovanja. Ja sam išla u taj Washington s njim gde je on verovatno privukao još više maligne pažnje vlasti. Ja se često pitam da li je on zbog tog Washingtona i postao meta. Ja sam slušala jednog od osuđenih kako objašnjava da nije tačno da je Slavko Ćuruvija ubijen zbog novinarstva i da on, zato što on u trenutku ubistva uopšte nije bio vlasnik novina. Dakle, vi ste uzeli čoveka, kaznili ste ga, izrekli ste mu tamo je sudija Slavko, Evropljanin je, donesen je novi zakon. Novčane kažnje. I mi smo, Evropljanin je osuđen da plati globu u roku od 48 sati od 220.000 maraka. To su bile neverovatne stvari. U petak smo osuđeni, u nedelju da imamo gotov novac i tako dalje. Uglavnom, sve te Slavkove novine su došle u teške probleme. Evropljanin se štampao prvo u Crnoj Gori, onda u Hrvatskoj, švercovan u Srbiju i tako dalje. Ali hoće da kaže da to nema veze sa ovom... Ono što ja pokušavam da kažem je, taj čovjek je uništen kao izdavač. I sad kad je ubijen, tačno je da on u tom momentu nije ništa izdavao. Mi nismo mogli da pravimo Evropljanin i Slavko je rekao, ja neću da pravim novine za cenzore pod ratnim uslovima. Ali znate li koliko je to cinično da ja slušam da Slavko nije izdavač u momentu kad je ubijen zato što smo mu prethodno uništili novine. To su sve potresne i teške stvari. Ja ću o tome da stvari društvo ne shvata koliki je značaj onoga što se dogodilo, značaj tog ubistva i značaj demontiranja praktično jedne medijske kuće i ove pauze od 20 godina dok čekamo pravdu i sada ponovo odlaganje te pravde. Da su to poruke koje nas na neki način, hteli mi to ili ne, vraćaju u neke 90. godine, odnosno u ovaj modus razmišljenja, kao što je advokat o tome govorio na ovom suđenju, mislim, on nije samo to govorio, on se vratio potpuno u taj model, ako ga je uopšte i napuštao. Vi za sad i dalje verujete, mislim, kao advokat, logičan da verujete i u pravdu i vi, kako ste rekli, verujete da bi tokom naredne godine mogla da bude potvrđena ova prvostepena presuda. Sad kad mi govorimo, evo, čuli, ja se opet sad stalno vas vraćam, kako ste rekli, nećete vi da branite pravosudni sistem, ali nekako da se vratimo i malo objektivnije na ovaj proces. Šta bi u ovom slučaju bila pravda, makako to sad apstraktno zvučalo, se potvrdi ta prvostepena, da saznamo i ko je ova NN osoba, da saznamo rani, prosto, i da li, ako to bude u narednih godinu dana ili do kraja naredne godine. Prošli smo mi već te razumne rokove, ali prosto bar, da li bi to bilo neko zadovoljenje pravde? Da vam kažem, naravno da jedino osuđujuća presuda, što se mene tiče, a mislim da i jednog velikog dela javnosti, jedino osuđujuća presuda je pravda. Sve drugo bi bila nepravda. Ovi ljudi koji su najpre optuženi, zatim osuđeni, nisu slučajno osuđeni. Apelacioni sud je dao nekakve naloge. Nalozi su, ovo što sam rekao, tu se otvaraju neka pitanja. Tu je pre svega otvoreno to pitanje koje je bilo otvoreno odmah nakon donošenja presude. Sud je u izreku presude uveo NN lice, treće lice, kao lice koje je izvršilo neposredno ubistvo, a apelacioni sud kaže sada prigovara, smatra da je na taj način prekoračena optužba. Dakle, to je neka tema glavna, a osim toga tu su postavljena neka pitanja, s tim što moram da kažem, da budem malo sarkastičan, mi nemamo video snimak ubistva i nemamo video snimak kad se oni dogovaraju kako će da ubiju Slavka Ćuruviju. Dakle, postoji čitava lepeza dokaza, postoje drugi događaj koje je služba državne bezbednosti organizovala i izvršila ubistvo, da ne ponavljam, to svi znaju. Dakle, ovde se radi o jednoj hidri koja je postojala
90. godina, krajem 90. i početkom 2000. Dakle, radi se o tome da su ljudi koji su bili državni službenici vršili najstrašnije zločine iz nekih razloga koji nemaju nikakve veze sa njihovom službom. Dakle, jedino suđujuća presuda je pravda, sve drugo je nepravda. Vi ste rekli, to je nedavno bilo povodom godišnjice smrti kolege Pantića, kako je u stvari, citirat ću vas, ubistvo novinara najjeftiniji oblik cenzure, takav se utisak ima. I komisija koja je formirana u stvari je inicijalno formirana da bi se razrešila konkretno na tri ubistva Ćuruvija, Pantić i Dada Vujasinović. I sad, kad to imamo na umu i kad imamo na umu i ovu uslovno rečeno simboličku težinu o kojoj je Ljilja govorila, koliko je onda važno da mi sad dobijemo konačnu presudu za ubistvo Slavka Ćuruvije? Koliko je to negde znak i o, koliko govori i o društvu, a i o poziciji novinara i o tome što je, evo u aprilu 2019. smo čuli, ne sme niko nikoga da ubije zbog uverenja. Praktično komisija je osnovana da bi utvrdila činjenice zbog čega se toliko dugo traja istraga i zbog čega je neefikasna i mi smo malo izašli tu iz praktično onoga što je bio mandat komisije i poželjeli smo da se da i utičemo na taj tok svih aktivnosti oko razrešavanja ovih ubistava. Praktično, rad komisije je u evropskim dokumentima ocenjivan veoma često kao, u nekim slučajima kao jedini pozitivna aktivnost kada je reč o medijima u poslednje dve godine, na primjer. I to je na primjer, jedan od primjera zbog čega, kako je sve to važno. Ali mislim da je mnogo važnije u našoj zemlji u kojoj imamo situaciju da zaista novinarstvo je u jednoj situaciji, u negativnoj spirali, da tako kažem. Sve je, kad je reč i o ekonomskoj položaju novinara i ekonomskom položaju redakcija i kada je reč o tome kako se novinari sami osjećaju. Osjećaju se ugroženo, između ostalog, i fizički. Jeli? A naravno, kada novinari vide ovakve situacije u kojima se optuženi na 20-30 godina slobodno kreću, idu u kafanu preko puta suda odmah posle presude ili i sede kod kuće i može se dogoditi praktično i da presede kod kuće i da do kuće najveći deo kazne izdrže bez obzira šta se dogodi. Znači, to su veoma, veoma teške i veoma loše poruke i mislim da nas čeka ne samo ovaj ponovo prostepeni, pa verovatno onda će se ponovo žalbe biti, pa će opet biti nekakva apelacija i onda verujemo da će apelacija, pretpostavljam, doneti tu odluku. Dakle, čeka nas još vremena i mislim da treba budemo naravno strpljivi i uporni u svemu tome. Dakle, ne smemo da napustimo ovu borbu. Mene su juče pitali kako da zašto se tebi daju stalno to nešto što ništa, što teško ide, jeli? Naravno, lako je na nekim slučajima gde se može verbalno saopštenjima i tako dalje na neke stvari uticati. Ovo je zaista izuzetno teško, jer preko 90% slučajeva ubistava novinara u svetu se nikada ne reši. Dakle, ne dođe čak ni do suđenja. A pogotovo onda protok vremena nije saveznik naprotiv. Tako je. Tako, ja mislim da je zbog toga izuzetno važno da u ovom slučaju imamo osuđujuću presudu i ja zaista verujem u to. U ovom što sam video od obrazloženja, ja ne vidim nigde da sud osporava dokaze i da nalazi da su dokazi manjkavi i tu nekakvu manjkavost, što mi deluje ovako. Za mene je optimistično kada je reč o onome što sledi u novom suđenju. Da, ovde imam, sad da mi prevedite, kad kaže, ako Veran kaže da nema, da je manjkavo prvostepeni sud, je, kaže, povredio objektivni i subjektivni identitet i opet presuda je nerazumljiva. Jel to, ako je presuda dakle, nerazumljiva, ovo što je ne može... subjektivni identitet, to se odnosi na optužbu uvođenjem to je ovo NN. Trećeg lica. Sud smatra to, znači, poreda subjektivnog identiteta, uvodite još neko lice i sud smatra to prekoračenje optužbe. To što kažete da je presuda nerazumljiva, glavna pitanja koja postavlja apelacioni sud su praktično, oni smatraju da to obrazloženje koje je dao prvostepeni sud nije dovoljno razumljivo, nije odgovoreno na sva pitanja. Tamo se posebno potenciraju pitanja kao što su da li je i iz čega utvrđeno da je postao prethodni dogovor između okrivljenih, iz čega je utvrđeno, recimo, šta je konkretno radilo to treće lice itd. Ali, kažem, to će tema biti na suđenju na prvostepenom sudu. Ja sam, recimo, već sad zamislio da u svojoj završnoj reči u ponovljenom postupku odgovaram na pitanja koje je postavio apelacioni sud, zato što smatram da ovo drugo je rešeno. A ako treba da damo odgovore na ta pitanja, daćemo odgovore i na ta pitanja. Imate odgovore na sva njihova da, pitanja? Da, ja mislim da imam.
za vas nije zbunjujuće to uvođenje te NN osobe i to da li je neposredni izvršilac bio Kurak kao što je bilo na početku i kasnije to... Ne, mi ne znamo da li će sud, da kažem, ne možemo da prejudiciramo sudsku odluku, da li će sud sada da ostane pri tome da insistira na postojanju tog NN lica ili će osuditi Miroslava Kuraka ili će uraditi nešto treće, ne bi bilo ni u redu da ja to prejudiciram. Ja kažem kako će se postaviti porodica u ovom postupku, a očekivanja su takva da će prvostepeni sud ovaj put dati obrazloženje kojim će apelacioni sud biti zadovoljan. Ja moram da dodam, izvinite, samo i kada je pomenut ovde Kurak, da sam zaključio iz svih komunikacija koje sam do sada imao, da za njim nije rađena uopšte ciljena potraga. Dakle, on je osuđen ovde. Ima Interpolova poternica, ali svi znamo otprilike gde se on nalazi, znaju i organi koji treba da to rade. Pominje se Tanzanija, Etiopija. I praktično je apsolutno moguće doći do lokacije. Ono što je mnogo važnije, u sred ovog postupka Miroslavu Kuraku je produžen pasoš naše zemlje. Dakle, to je neko uradio. Dakle, to očigledno znači da je čovjek pod zaštitom. Nije nikakav problem putem međunarodnih policijskih organa nekoga locirati. A postavljate vi to pitanje u samom procesu? Naravno da postavljate, ali to nije mesto. Znači, sud nije organ koji treba nekoga da uhapsi. Dakle, sud radi svoj posao. A možete li da tražite ovu ciljanu potragu? Znači, da ne bude samo ta Interpolova poternica, nego da se... Da li mislite da je ozbiljno da komisija traži ciljanu potragu ili advokat porodice? To je tako jedna stvar. A dobro, mi to naravno tražimo. Ali to je, da kažem, notorna stvar. Ne, sad kad govorimo o svemu ovome, šta može da se uradi u tom kontekstu, zato sam ovo pitanje i postavila. Sad, da se vratim ponovo na ovo čemu smo govorili o samom značaju, šta bi značila ova poruka i kakva, vi ste rekli, ne dešava se to, pomenuli ste primere i Slovačke i tako dalje. Koliko je, i sad kad govorimo sve vreme o značaju, sad da pretpostavimo da će, kad god to bude naredne godine, biti potvrđena ova prvostepena presuda, koliko je to važno, ovo što sam pitala i gospodina Matića za novinare i prosto za razjašnjenje ovih slučaja. Mislim da sad ne budem ja nezahvalna. To će biti od spektakularnog značaja. To se naprosto ne dešava. To su čuda u bilo kojoj državi, u bilo kojim sistemima. Znate, mi ovde nećemo da govorimo mnogo o detaljima, zato što mi koji ovde sedimo ovo znamo i svima nam se čini ovo dobro poznato. Ali možda nije loše da ponovimo zbog javnosti. Slavko Ćuruvija je bio čovek koga, koliko ljudi, 17-18 ljudi ga prati. Znači, sve što on radi, sve što on govori, svaki njegov telefonski razgovor, svaka njegova kretnja je pod kontrolom države. Država njega pre smrti prati, prisluškuje, sve o njemu zna. Pošto ne ulazimo u to šta su nam dokazi, ali samo da ljudi razumeju da je to čovek koji je stalno pod kontrolom agenata. Sve što kaže, sve što uradi, on je slikan, on je prisluškivan, on je praćen. Pa ko je? I onda odjednom i postoji ta stalna komunikacija tih ljudi koji ga prate, njima se izdaju naređenja. Prethodnog dana izgleda da je opozvana ta akcija. Ali imamo i ono, da se malo vratim bliže ovim godinama, imamo i to priznanje iz januara 14. kako je već rečeno i imali smo onu konferenciju da novine reda država stoji iza toga. Mislim, to o čemu vi govorite na neki način, to je priznato kad je pokrenut ceo ovaj proces. Jeste. Ali, znate, u međuvremenu je ubijen onaj novinar saudijski, Kašovči. I čitala sam na čemu CIA američka je nezadovoljna ovim postupkom, suđenjem, i američka CIA kaže da je neuverljivo da princ, prestolonaslednik, nije umešan u ubistvo zato što je tog dana nekoliko puta se čuo telefonom sa svojim saradnikom koji je bio umešan u to. Zamislite, a mi ovde imamo, svaka dva minuta su na vezi ljudi sa... I stalno se raspituje šef državne bezbednosti šta se dešava. Dakle, znam da kažete to da je sama država priznala da je to bilo državno ubistvo, ali ja nailazim na mnoge ljude koji kažu, ma daj, to se nikad neće saznati, vidiš da je on radio nekad za neke, sve je to sumnjivo. Znate, kad ima toliko kontroverznih priča i kad toliko se unosi stalno, a naročito ta, on je, Slavko je tipovan na televiziji Srbije kao izdajnik, kao
5 dana pred smrt kao čovek koji je dočekao bombe. To su stvari koje štete ugledu novinara i koje unose, ljudi lako sada veruju da je sve u vezi sa novinarima sumnjivo, zato što je u međuvremenu i naša profesija i naš kredibilitet su narušeni. Eto i to je razlog da jednom neke činjenice konačno... Šta bih htio da dodam, vrlo je važno ovo što je rekla gospođa Smajlović u odnosu na Slavka, da vam kažem, lice službenik službe državne bezbednosti koji je bio zadužen u službi za Slavka Ćuruviju, dakle on je bio glavni operativni radnik za njega, ovo su drugi ljudi koji tu pomažu, taj čovjek je rekao na suđenju da je Slavko Ćuruvija bio patriota. Upravo u vezanosti. Dakle, onaj čovjek koji je od službe bio zadužen da ga prati, taj nije bio zadužen da ga ubije, taj čovjek je to rekao. To je mnogo važno reći zbog toga što se zaista podmeću, to su ove sile, što kažemo, nevidljive, koje podmeću da je i razlog za ubistvo bilo nešto sasvim drugo, a ne ono što je utvrđeno u postupku da je bio razlog. Pošto smo, vi ste pomenuli svi kontroverze i očekivanja svoje u narednom periodu, mi smo na samom kraju emisije, ja bih voljela da čujem, vi dakle verujete u pravosuđe i verujete da će, prosto neku poruku samo za kraj u vezi sa celim ovim procesom, verujete da će... Ja sam vaspitan tako da verujem u sud, ali ta vera nije bezgranična i nije slepa. Dakle, ja očekujem da sud na kraju donese osuđujuću presudu, ali ukoliko se to ne dogodi i ukoliko se pojave stvari koje nisu zakonite ili koje, da ne kažem da su skandalozne, budite sigurni da ćemo mi izaći u javnost sa svim tim, zato što to posle 21 godinu Slavko zaslužuje pravdu. Vas ohrabruje ovo kad čujete advokata? I vi verujete u to isto? Moja je strepnja velika, ali ja zapravo ne mogu da zamislim da se ovaj ovoliki napor završi nečemu i da država kaže ništa nismo mogli nakon što smo priznali da ga je država ubila. Ja mislim da je praktično dokazano u prvostepenom postupku dokazana krivica i ubeđen sam u to da će biti presude u narednom periodu, dakle kada se prođu sve instance i verujem da će sudije suditi profesionalno. I da ćete onda doneti, kako ste već rekli, isto kao što je i presuda bila prvostepena i da će to na neki način biti, hajde kažem, i prekretnica i u pravosuđu i u odnosu prema novinarima i ubijenim novinarima. Hvalimo na ovom razgovoru, svakako pratit ćemo ceo proces i naravno hvala vam na razgovoru. Hvala i vama, poštovani gledalci, ostanite uz RTS.